više o njoj svakako ćemo saznati nešto kasnije, ali ono što je zanimljivo jeste da ćemo uskoro početi i prijave ukoliko je neko od mladih zainteresovan da vidi o čemu se radi, a to isto zanima i nas. Zato su u Beogradskom studiju Sara Jovanović i Miloš Čevizović, upravo ispred organizacije EMG sa Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobar dan i hvala što ste došli. Dobar dan, hvala vam. Ovo je prvi put da se ovako nešto organizuje, bit će korisno čuti o kakvoj je ideji reč. Tako je, prvi put u organizaciji Ekov Media Group sa Ekonomskog fakulteta organizujemo prvi Beogradski sajam za mlade, Belgrade Youth Fair. On će se održati od 11. do 13. maja. 11. i 12. maja bit će u Mixer House-u i imat ćemo sajamski konferencijski deo, a 13. maja bit će konferencijski deo na Ekonomskom fakultetu, a u večernjim časovima u Mixer House-u bit će kulturno-zabavni program. E sad, šta je ideja, dakle možemo naslutiti, ali prosto i da se malo detaljnije dotaknemo te programske koncepcije i u tom smislu kom me je poziv da ovako nešto proprati upućen. Pa, cilj jeste da se mladim ljudima, studentima i srednjoškolcima, da kažem, kroz te neke besplatne radionice, predavanja i edukaciju, prošire znanja iz nekih sfera, kao i sfera iz ekonomije, turizma, zdravlja, biznisa, bankarstva, informacijnih tehnologija. Da, pazurljiva tema, da. Niste pogledali samo tim ekonomskim temama. Da, nije samo za studenta ekonomska, nego studenti i ostali fakultet Univerziteta u Beogradu, a i srednjoškolac da dođe na ove događaje gde bi mogli da se informišu o kakve kvalifikacije poslodavci traže u njihovoj budućnosti, koje pozicije su česte i gde mogu da se malo više informišu i da razbiju neku barijeru koju još nije vreme, ali da se informišu u tom pogledu. Koliki je izazov bio organizovati ovako nešto, s obzirom da je prvi put, mi se nadamo da će to prerasti u tradiciju, s obzirom da zvuči vrlo korisno za mlade? Jeste. Pa jeste, veliki izazov za nas kao organizaciju, jer mi smo svi mladi, ali opet kažem, neko lepo iskustvo i za nas, zato što smo kroz samu organizaciju tog događaja imali i odnosi sa kompanijama, direktorima kompanije, nekako i nama samima donosi veliko iskustvo koje će nam jednog dana nam se pomoći u traženju posla. Kako interesovanje, odnosno posle, to očekujete? Veliko interesovanje koje smo da sad primetili, očekujemo negde oko do 5000 ljudi, baš onako smo ambiciozni. Ako verujem da će biti uspešno. Ako neko želi da bude deo radionice ili da odsluša neko predavanje, kako to funkcioniše, pošto čuli smo da je besplatno, ali prosto verujem da treba zauzeti svoje mesto na neki način. Prijava na radionice i predavanje bit će preputem našeg sajta, jedno 15 dana pred događaj, ali ulaz je slobodan za sve koji žele da dođu, da pričaju sa kompanijama, da daju svoje biografije u cilju neke prakse i sl. E sad da čujemo i taj sajt, nismo stigli da ga ispišemo. www.youthfair.rs. Tamo će biti inače i informacija tako šta je dostupno u okviru Belgrade Youth Fair-a, tako i prijavljuju na društvenim mrežama. Dobro, očekivano da ste dostupni sami, da, tako nešto što je prijavljuju mladima. Dakle, želim da napomenem da mladi koji žele da, kažem, da budu na nekoj praksi ili da se zaposle u nekoj kompaniji, mogu da donesu biografiju na naš sajam, da se obrate kompanijama lično, na njihovim štandovima, ali postoji mogućnost takođe i da te svoje biografije pošalju na mail cv@youthfair.rs, nadam se zapamtili, tako da, ali opet želim da napomenem, mislim da to mogu da čine i do sajma, ali i posle sajma, jer će ta baza sa njihovim biografijama biti aktivna, da kažem, u sledećoj godini i kompanije će imati pristup njihovim biografijama. Dakle, sam Belgrade Youth Fair, je li tako, od 11. do 13. maja, ali ove opcije su dostupne i pre i posle. Prijave za sam Belgrade Youth Fair, je li tako, tek će krenuti više na vašem sajtu, a o kakvoj organizaciji je reč, EMG? Pa naša organizacija Ekov Media Group je, da kažem, mlada organizacija. Mi imamo medijski deo organizacije koji ima svoj magazin i radio, to je interesantno. A drugi deo organizacije jeste, da kažem, deo za event planning. Da kažem, pa imamo s organizacijom raznih događaja i tu imamo tim za marketing i corporate relations, tako da onako više sfera i njegovu koja tamo je. Kako je interesovanje studenta da uzme učešće u radu ove organizacije? Pa veliko. Baš sada počeli, imamo, da kažem, dosta novih volontera na ovom događaju, tako da oni koji se dobro pokažu mogu da postanu članovi naše organizacije. Dobro, više informacija tako na vašem sajtu putem društvenih mreža. Radujemo se prvom izdanju, tako da kažem, Belgrade Youth Fair-a koji počinje 11. maja i traje do 13. Prijave će tek krenuti. Mi smo oko blagovremeno informisali naše gledalce. Poziv je upućen svim studentima Beogradskog univerziteta kao i srednjoškolcima. Mi ćemo se do tada još jednom družiti kroz naš informativni program, ono kako se to bude bližilo, dakle da još jednom podsjetimo sve mlade koji nas prate, dakle upravo na
održavanje ovakvog događaja. Vama mnogo hvala što ste izdvojili ovo zajednički manifestaciju. Hvala. Bili su to Sara Jovanović i Miloš Čevizović ispred organizacije EMG Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Belgrade Youth Fair od 11. do 13. maja. Više informacija na njihovom sajtu. A u nas